A ne radi to, nisam. Svi smrde, brate. Ćao svima. I dobrodošli u Egrulet. Ćao svima. I dobrodošli u Egrulet. Ćao svima i dobrodošli u naš novi video. A naš novi video je... Egrulet! Challenge, ako se to tako kaže. Evo, pokaži. Imamo ovdje 10 konzumnih jaja. Otvori. Sad čekaj da mi ne pad. 6 kuvanih i 4 živi. 4 živa koja će se rasprskaju po našim glavama, a... 6 kuvanih koji neće, nemoj. Znači, poenta ovoga je da... opet nasumično izvlačimo jaja i da udaramo sebi u glavu. I gubitnik je onaj ko više živih jaja udari u glavu. Tako da možemo počnemo, stavi vamo jaja. Idemo. Ovako, stavi. Prvi. Kamen, makaze, list. Zašto? Ajde, znam poentu kako igraju to. Kako? Ajde mi objasni. Pa ako sam ti juče stavio list, to je bilo logično što ti misliti da ću ja i danas staviti list, tako da ajde. Ček sam da razmislim. Koji mogla je bude cool? Onda se baš ja bojim jako. Znači, vidiš što ja držim ovo? Ja držim ovo samo... Ja se bojim da će me... Aj molim ti prvi, ja se... Ne, ti prvi, svi mi igrali smo kamen, makar želi ne zanima. Ajme još 2 puta kamen. Ne može! Ja ne smijem, majke mi. Izvinjavam se zbog vike, dece. Hajde! Udri mi će u tarale. Ajde, jače malo. Kako je tvrdo. Kako je tvrdo, ajde ti ipak. Evo, isto je. Ovo je kuvano. 3. Ja ne mogu da probijem, vidi. Ja ti kažem. Evo ga. Još! Živa. A kako si probio? Pa udariš sa strane. Jače malo i udari vamo u teme. Mama! Jače. Jel ima drvenih jaja? Jače. Aj udari vamo, udari, pa vamo napred udari. Tu mi još više poluda. Aj ti probaj ovo jaje. Pa. A ne, stani, a nema jako da me udariš kako... Kuvano. Eto, to. Boli! Ne, ovo je živo. Znači osjetim. Ajde, 3. Ja ne smijem, ja. Fuck, nemoj farmeki, moja glava. Aj, a kako si to razgledao? Ajde, udri. Gdje si ga udario? Vamo. A dobro, na koju stranu, ovako? Da. To je znate kako se o njoj čuje. Sve mi je faca otišla. Ajme ti razde nek. Odletalo mi jaje tamo, ali živo je bilo, znači oboje smo ovog puta hvatili živo. Meni je sklusno iz ruke, aj biraj. Ajde, biraj, odmah. Kaplje mi na grbu, ajde. Ajde! Pouzela sam. Ajde. I meni kaplje. Ajde, 3, 4, sad. A kako ti udariš? Aj ti meni. Ladno. Opet, znači, Nemoj tako da pršćeš. Reci mi da je... Kuvano. Jone. Znači ja sam 2, sad ako ona izvuče 2, znači... Onda smo... Obaj bubi. Dobro, bež. Kaplje mi svugdje. Reci 5, ti si mali Ja, jako srca, I, C, A. Aj ti me. Ajde ti. Pa ne mogu, moraš ti da mi udariš. Jed! Pite, drži. Dobro je, kuvano je. Čekaj, koliko sad imamo? Nema više Još kuvanih. ova 2. Nema više kuvanih. Ima još jedno živo. Čekaj, hoću ja da izaberem, ja sam ženska. Ajde, kamen makar. Ma šta bude? Daj. Aj ti prvi udari. Ne, nije fora. Ajde! U isto vreme moramo. Ali ja ne mogu da razbijem. Jako! Samo udri jako. Ne mogu, bre. Pogledaj mi kosu. Ajde. Udri jako. Aj ti meni udari. Ne. Ajde. A nije fora. Ajde. Platit ćete mi. Ajde. Mama, hvala. Danas si šišao. Hvala. Ja sam imala 3 živa. 3 Ne, normalna. ja sam imao 3 živa, ti si imala jedno živo. 2. Kao juče. Sad je samo ono tamo.
Eto, to bi bilo to, ne radim više nikakav rulet nikad. Sad idem da perem kosu. Dobro, to bi bilo to i ćao, nadam se vam se svidio video. I naravno, sačekaj, Anastasija Milosavljević pobedila kao i uvek. Hvala puno. Ne mogu ja više. Evo ti ovdje česma, pa tu peri. Šta? Jaj, kako misliš? Ne, bre, drži. Ćao ljudi, evo vidite šta je ostalo Slana jaja. od mene zbog jaja. Vidiš mi izgledaju ljudi. Slušaj me, Andrija. Evo, ako Anastasija ćete me snimaš kako perem kosu od jaja. Sačekaj. Sve to uradi, to baci u kantu, ove stolice odnesi na terasu, stavi ovo crvenu na stolicu. Please. Ćao ljudi, sam fokus, ja sam utro kosu sad gledam Anastasiju to. Ti snimaš od njoj? Da, pere kosu. Pogledajte ovo. Ali ona uopšte nije imala nešto puno jaja kosi. Ja sam imao puno i evo je sad moja čista kosa, vam pokažem. Da. Evo. Tako da ovo ću vam ubaciti na kraj videa, da možete da pogledate. Mislim da će vam biti zanimljivi ovaj video. Ali dobro stvarno. I evo čekajte, da. Sad pošto više ne pričam na telefon, mogu vam predstavim jednu osobu koja je u stvari sve ovo uradila i zbog koja sam ja ovako nastradao i izvolite upoznajte Anastasijinu mamu. Evo ovako, čekaj. Ovo će biti na kraju videa, tako da. Ćao. Samo nas fokusira, sad recite ćao. Ćao. Evo, ćao, da. Anastasijina mama nam je kuvala ova jaja i namještala to sve i eto, na kraju je namestila da ja, da bi mislim ja se sam biram. Dobro, boli me ruka, moram da je promenim malo. Ajde, zdravo.